I pozdrav ljudi, Luka ovdje, dobrodošli danas u novi klip, a danas ćemo igrati FIFA 15 Ultimate Team na telefon, pa hajmo da krenemo. I da, onaj tutorial što sam vam pokazao, izvinjavam se stvarno što je bagovalo, nemam pojma zašto, ne znam stvarno, ali bitno mi da odigram utakmicu. I da, htio sam da vam pokažem jedan tim s kim ću igrati. Evo. Vidite. Evo vidite klupu. To je Kane. To je Bruno, Persi, Fabregas, Tevez, Getse i Vidal. A u napadu je Aguero, Lukaku, Mkhitaryan, David Silva, Schweinsteiger, Lam, Ozil, Thiago Silva, Boateng, Hummels i Rufier. I on mi je Rufier najviše rejtovan u mom timu, pa hajmo da krenemo da igramo. I da, igramo na professional, ne igramo na beginner i to. I možemo, evo izabrat ćemo mi ovaj dres, mislim nije ni loš ovaj, ali ajde uzet ćemo ovaj. Ja se nadam da neće bagovati, vidjet ćemo. Ja se nadam, nemojte mi zameriti ako mi bude bagovalo. Vidimo da li će ga učitati. Hoće. Evo se bacimo u utakmicu. I evo ga, Lukaku. Ide Lukaku. Da li će uspjeti Lukaku i malo nešto koči. Ali ne znam da li ćemo dati gol. Lukaku. Dobro se snalazi Lukaku. Ide Lukaku. Odlično. Ide Lukaku. Dobro. I kako izriblao Iniestu. A šta je bre ovo, kako, hoću da stisnem pasom i dodao. Malo bagu ljudi, stvarno mi nemojte zameriti, ali šta da kažem. Nadam se neće ovo ispasti klip. Bravo, Mkhitaryan. Ajde sad pucaj odatle, bravo. Joj, bravo. Brani, bravo. Nije baš bio dobar šut, ali bolje pokušati nego ne pokušati. Ajde napadajte. Evo ga, sad ide Suarez. Suarez ne zna šta će, da li će da napadne ili će da doda, ali tu je Boateng. I Boateng dodaje do Aguera. Aguero radi odličnu fintu. Kako je dobro prošao. Aguero do Ozila. Ozil ide. Nema offside-a. Ozil šutira. Joj, vidi gdje je proletela lopta. Gdje je prošla u stvari. Joj. Bez offside-a. Za malo go. Danas sam kupio Ozila. 50.000 coinsa košta. 88 ocena. Dao sam s njim 2 gola. Nije loš igrač. Ekstra igrač. I vidimo kako će se na ovoj utakmici pokazati. Odlično Lukaku. Ide Lukaku, ali Jordi Alba sprečava. Ko je to bio? Evo ga, Suarez. Suarez do Neymar. Neymar je dobar dribler, ali je Mkhitaryan tu da spreči to. Mkhitaryan do Ozila. Ozil do Lukaku. Lukaku opet fintu. Opet dobro fintu. I bit će faul. Na što će ispasti ovaj video. Stvarno bago ljudi. Znači sve sam pokušao da ne bagu, ali eto šta da kažem. Dobra lopta za Mkhitaryan. Mkhitaryan ima dobru šansu. Mkhitaryan. Dobro je prevario Jordi Albu. Mkhitaryan do Aguera i ništa. Nema. I evo, za malo smo dali go. Ali Aguero bio nizak. Niži od Pikea. Mislim da on odbranio. Ide Suarez. Odlično se nalazi Suarez. Suarez do Messija. Messi ide. Messi napada. I Messi do Suareza. Suarez
Dode do Inieste. Da li će proizvesti kontru i dati go? Ne znamo. Možda daju, ali Iniesta ide napred. Prodire Iniesta do Neymara, ali prejak pas. Srećom. Nemo Rufije, nemoj da pogrešiš se. Ok. Schweinsteiger. Do Aguera. Da li ćemo imati sada kontru ko će presuditi? Odlično, Aguero prolazi i nije uspeo, sprečio je Busquets. Za malo da smo probili odbranu Barcelone, ali nema veze. Ide dalje, Messi. Dobro, Messi prolazi, ali nije faul, nego će biti out za Barcelonu. Rakitic do Dani Alves. Suarez ima dobro, otvorena mi je odbrana. Da li i Suarez je sada mogao da šutne odatle, pošto je imao dobar šut, ali nije uspeo. I da li će biti go? Neće, preko gola. Već 0-0. Pošto malo baguje da ne baguje, ja bi možda dao go, ali stvarno se izvinjavam. Valjda će vam biti zanimljiv klip, ali vidjet ću. Nije dobro lopta do Ozila. Ozil nije dobro kontrolisao loptu, nije se dobro snašao. Lopta do Suareza, ali ovu grešku koristi Barcelona. I kraj prvog dela meča. 0-0 za sada. I evo ga, krećemo na drugi deo meča. Suarez do Mascherano. Vidimo šta će Mascherano da uradi. I Mascherano do Inieste. Iniesta do Schweinsteigera, te do Messi, ali nije uspeo. Se tu našao Schweinsteiger, Ozil, kako dribla Ozil. Lopta do Aguera, Aguero ide napred. Piči Aguero, samo piči. Ide Aguero, da li će uspeti? I šutira Aguero i gol! 1-0! Koji je minut, nemam pojma tačno, ali kakva golčina, svaka čast Aguero, bravo! Ja već 7 minuta snimam, pa da. Kako se ovdje dobro snašao Ozil. Ozil je ovdje proizvao kontru, bukvalno. I Aguero je samo završio. Vidite sami kakav, svaka čast. 50. minut, 1-0 za moj klub, to je Juventus. Lopta za Suarez. Suarez nešto tu radi, neke finte izvodi nešto. Pokušava. Zatim do Rakitića. Rakitić, vidimo kome će on dodati. Dodat će Pikeu. Pike do Neymara, ali uspeo. Kako Hummels nije skočio. Dobro je. Rufier do Hummelsa. Hummels do Lama. Lam do Hummelsa opet. Hummels do Schweinsteigera. Schweinsteiger do Ozila. Ozil, vidimo kome će on dodati. Do Aguera. Da li će Aguero uspeti? I offside. Offside, ljudi, offside. Ali, nek bude 1-0 rezultat, bitno samo da pobedimo i to je to. Idemo se svidi klip. Znači, jedno čekam. Da izbacimo ovaj klip. I Aguero, evo ga Aguero. Ide Aguero. Lopta do Lukakua. Da li nema offside? Verovatno nema. Dobra kontra Juventusa. Da li će uspjeti Lukaku se osveti za onaj šut što nije uspio da da? I da li će biti go? Neće, nažalost. Ja sam pomislio, ali jebena sativa je tu stajala i nismo uspjeli da damo. I to otima, mislim, Ozil, ko je već, nisi sigurno. A daj me, nemoj to. Evo, nije Ozil, Ozil do Lukakua. Lukaku će šutirati. Da li će dati go? Neće. Bravo, se ovdje lepo postavio. Bravo. Idemo izbić, naravno.
Lopta do Suareza, jako dobra lopta. I Suarez ima priliku, možda da go. Možda da go sada. Ali Hummels je tu da spreči. Ne može da se prođe kroz ovu odbranu. Teško da može. Mislim, može, ali teško. Znači, ne. I da, vi mi napišite komentare kakav ćemo još challenge u FIFA da radimo. Naprimjer, tim od golmana, naprimjer. Dobra lopta sada. Da li će Aguero dati go? I naravno da hoće. 2:0. Kakva golčina. Kako se ovdje lepo snaša Aguero. 2:0 vodimo protiv Barcelone. Neverovatno. Pogledajte i sami. Kako je ovdje lepo prošao. Ajoj, mislim. Ali nema veze, vidjeli ste verovatno. Znači... I da sačuvam snimak. I da, mi napišite komentare da li da sastavim tim od golmana. Pa da igram. Ako pobedim, pobedim. Vidjet ćemo, možemo protiv Manchester City-a ili bilo kog kluba. Ali vodimo 2:0, mislim da je 77 minut utakmice. 2:0. Kušava. Evo ga, Suarez. Dobra lopta za Suarez, ali Boateng blokira. Kako se branimo, neverovatno. Dobra lopta do Aguera. Aguero ima sada dobru šansu, možda damo i treći gol, ali vidjet ćemo, ali nema ništa. Dani Alves do Rakitića. Rakitić do Jordi Albe. Jordi Alba do Sergio Roberta. Roberto do Busquetsa. Suarez, otvorena je odbrana. Da li će uspjeti Suarez? Sada imaju priliku. Može sudija svira za kraj. Može daju gol. Ide Rufier, 93 ocena. Da li će je odbraniti? I Messi je srećom promašio. Gotova je utakmica. Nema šta se priča. 2:0 smo pobedili Barcelonu. Znači, neverovatno. 2:0 pobjeda. Odlično. I to je bilo to za danas. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!